Zdravo, ja sam Tamara Janković, a vi gledate novu epizodu emisije 5 minuta za hemiju. Za današnji eksperiment nam je potrebna jedna flaša sa širokim otvorom, zatim jedan balon sa malo vode unutra ili jedno skuvano oljušteno jaje. Potreba nam je deterđent za pranje posuđa, papir, upaljač ili šibice i slamčice. Pažljivo napunite balon vodom tako da dobije nešto veći prečnik od prečnika otvora flaše i bitno je da imate staklenu flašu. Kada napunite balon, zavežite ga. Otvor flaše ćemo da namažemo deterđentom za pranje posuđa. Ako se slučajno flaša okrnjila, da ne bi pukao naš balon. I postavite flašu na sto ispred sebe. Postarajte se da vam balon i papirići budu na dohvat ruke i zatim ćemo da zapalimo jedan papirić. A ako imate šibicu, možete i šibicu da ubacite u flašu i stavit ćemo balon na vrh, to jest na otvor flaše. Kada se vatra u flaši ugasila, balon se izdužio i uvukao se u flašu i upao je u nju. Kako je ovo moguće? Papirić koji je goreo ili šibica zagrevao je vazduh u flaši i terao je molekule gasa da se odmaknu jedni od drugih. Sigurno ste učili u školi da se tela na toploti šire, a da se na hladnoći tela skupljaju. Pa su tako neki od njih usled nedostatka prostora izleteli pored balona ili iz jajeta iz flaše. To ste vidjeli kao mrdanje našeg balona koji se nalazio na otvoru flaše. Međutim, kada se plamen ugasio, molekuli vazduha su počeli da se hlade i da prilaze bliže jedni drugima, praveći mesta za druge molekule vazduha. U normalnim uslovima bi molekuli vazduha koji se nalaze van boce pojurili nazad u flašu i popunili ta upražnjena mesta. Ali se u našem slučaju isprečio balon koji smo stavili na otvor flaše. Pritisak molekula koji bi da uđu unutra je toliko veliki da oni bukvalno uguraju balon ili jaje u našu flašu. Sada nailazimo na novi problem. Kako da izvučemo ovaj balon iz flaše? Hajde da uzmemo slamčicu i da deo slamčice uguramo u bocu i onda će balon moći da izađe iz boce. Ako spoljašnji vazduh može da ulazi kroz slamčicu u flašu, bez problema izvlačimo balon iz naše boce. Kada dobro uvežbate izvođenje eksperimenta sa balonom, možete preći na eksperiment sa kuvanim jajetom. Ponovimo postupak. Obložimo otvor flaše deterđentom za pranje posuđa. I sada ponavljamo postupak koristeći jaje umjesto balona. Ukoliko koristite istu flašu koju smo koristili u verziji eksperimenta sa balonom, pre ponovnog izvođenja dobro je isperite vodom i osušite. Ovim postupkom ćemo očistiti flašu od ugljenisanih delova papirića i isterati ugljen dioksid koji je nastao sagorevanjem i omogućiti ulazak kiseonika u flašu kako bi papirić u ovom eksperimentu u potpunosti izgoreo. Sada ponavljamo postupak.
Nadam se da vam se svideo današnji eksperiment. Vidimo se uskoro u novoj epizodi emisije 5 minuta za hemiju. A vi do tada ostanite uz naš program. Prijatno!